Ne znam. Napisat ćemo jedan spisak za, za sve. Razumeš? Ne, ako budiš, da. Za sebe neću da pišem, imam 1300, šta da pišem. Napisat ću to s hleba, ako postoji mogućnost. Da, ja uzimam kao za sebe, pa pišete znovno za sebe i onda ćemo posao da... Onda ćemo da se klopnemo. Da, i treba mi najjeftinije salame. Ko? Šećer, ali dobro što kupiš kilo šećera. Kilogram pomfrita sa 70 dana. Volim ja sardinu, ali brate, 129 dinara. E, no što se kupi ova kafica? Mislim da se izna da izmešamo ono, 3 u 1 i tursku. Nemoš je mnogo skup. 25 dinara jedna kafica. 26. Kako? Jogurt. Koliko je jogurt? 167 dinara, mamic. Šta? Jogurt. Ja imam 1600 dinara, zada ja sam imala 300 dinara sam. A gde si ne? Koga? Samo to? Samo. Sam dala da pepukaj, da sam imala jednu. Ništa na jedinu, ja ušla sam u WC i nije to jedno. A, znala bi, ne. Da, to sam rekao, da sam stavila. Jogurt puta tri. Puta tri, puta tri.